Noći, ja sjetim se pjesme, pa nek ruža i uvene naša ljubav neće. Pa nek ruža i uvene naša ljubav neće. A joj, ja ovoga draka, Bože, pravi sitaršar poluče kada vide. O, Šoma, Aljo, Elmo i ja, moja malenkost. Dao sam na nadahnuće. Kako? A je li dobra pjesma? Trenutak nadahnuća. A? Bravo, Šoma. Dao sam nadahnuće. Jes, sve je dobro. Da, da. Znaš šta, odmah se izvodi, malo pa izvodi iz... Parafina. Da, to. Kaj je? Da znaš svako kaže. Je li iz parafine izvodi? Ja te da znam kaže. Znao, a sad ti. Za Faiz. Ja, ne znam ja. Sestra tvoja. Svi znaju igrat kartu sa tebe. Faiza. Evo reći, Seko, ovo je za tebe. Ma, Faiz. Evo ovo je za moju sestru Slijeku. Eto.